Uskršnje praznike udruženje distrofičara obeležilo je prodajnom izložbom u centru grada. Na štandu je bilo različitih rukotvorina. Njih su izradili članovi udruženja u proteklom periodu u radionicama u okviru projekata, kaže Marija Radovanović, portparolka udruženja. Udruženje distrofičara Pomeranskog okruga zapravo organizuje uskršnju prodajnu izložbu svih onih predmeta koje mi tokom čitave godine izrađujemo na našim radionicama. Dakle, članovi u sklopu redovnih programskih aktivnosti i projekata izrađuju se ovi predmeti. Eto, danas smo došli da to malo onako izložimo, prikažemo građanima i iskoristimo priliku da po nekim simboličnim cenama oni možda nešto od toga pribave za sebe. Ova izložba je ujedno i humanitarna akcija. Sav prihod koji danas budemo skupili ići će u korist našeg mlađeg 9-godišnjeg člana Marka Stojkova, koji boluje od najtežeg oblika zapravo progresivne Duchennove distrofije i ide na tretman u Bolonju u Italiju kod doktora Luciana Merlinija. Kao što znate, prosto i put košta i sami ti tretmani i ono što on radi u međuvremenu ovde. Tako da, eto, ovo je simboličan gest koji će, nadamo se, pomoći porodici Stojkov, koja je četvoročlana porodica i, eto, sticam okolnosti žive od jedne plate. Tako da, ono što udruženje može da uradi, prosto ovo je jedno od najmanjih stvari za to. A Paraćinci su mogli da biraju između zaista lepih radova članova udruženja, koji su oni od srca ponudili sugrađanima, nadajući se da će tako zajednički, solidarno, obezbediti sredstva za Markovo lečenje.